Ivana Stošić. Imali ste prilike da vidite Ivanu Stošić koja očigledno neće da priča sa mnom. I dalje? Pa da, ja baš... Ja sam u štiklama pa ne bih da vam kvarim baletski pod. Svaka čast prvo. Koliko dugo treniraš pole dance i gde?
Jo, dugo, ali imam svoju školu, tako da za ovo takmičenje nisam dobila vremena da se spremim, ali dobro, kako je prošlo, prošlo je. Znači, kratko si se spremala za sve ovo što smo videli, dobro, dobro. Da li ima nešto što ne znaš, a voljela bi da znaš da uradiš na šipci? Mnogo toga. Kao na primer? Pa, na primjer, fonđi, ali oni iz više delova. Okej. Jel ti imaš da nam ispričaš neke anegdote kod sebe sa treninga, pošto kažeš da imaš svoju školu? Joj, nemoj meni dok te molim da sad... Ali sad sam jedna pričala. Počela sam da ulicam. Okej. Koji ti je omiljeni element? Oni koji najviše mrazim, Rejmo Mačenko. Ali njega možeš ili ne možeš da uradiš? Joj, ne mogu oni split, mogu oni samo s ove noge na stranu. Ali dobro, sad to. Polako, bit će i to. Radit ćemo na tome. Reci mi nešto više o svom nastupu. Kako si smislila koreografiju? Koja je tema? Pa Cimer mi je pustio pesmu, a onda mi se svidela pesma, pa sam na temu Indijanaca htjela da radim. Ovo bi trebalo da interpretira Indijanca, to je Indijanku koja nadgleda situaciju, gleda da li vreba neprijatelj i dojavljuje. Znači, dojavljuje Indijancima koji su u slučaju publika da treba da ćute jer su neprijatelji blizu. Mislim da si nam to baš dobro prenela, svaka čast. Osim par grešaka. Koje se nisu videle, tako da ne moraš da brineš o tome. Hvala ti puno. To je bila Ivana Stošić, još jedan aplauz za nju. Hvala.